Слава Тебе. Братья и сыны, святого духа, от братья и сестры, чули смо ове поуке великого свещеника русского Богданова. О молитве, jutros smo tako čuli iz dela apostolskih, pa jednog apostola i dva evanđelja. I tamo baš u ovim polkama kaže otac, nemojte da pričate u crkvi, jer tako isterujete anđela Božije. Ne samo da pričamo, nego se šetamo, pa palimo sveće, pa zveckamo sa parama, pa se guramo, ko će pre da se pričesti. Pa nam onda zvone mobilni telefoni. To je sve maltene hulena duha svetoga. Znači, došli smo na nebo, u crkvi nismo na zemlji, mi smo više na nebu. Kako je ranije bio običaj, znači, tako su se učila deca. Kad si ih roditelji vodili u crkvu, kažeš, još nekog, dok se ne pojavi krst od crkve, kad se ide, recimo, uzbrdo ili negde, prestaje svaki razgovor, pre dolaska u crkvu. I šale, i tamo, i vicevi, i gluposti, i tako da. Mi smo mnogo nekako odstupili od toga, mnogo se čovjek oslobodio. Ne treba čovjek ni da bude ni rob, i naša deca treba da se fino osjećaju u crkvu, sve to tako. Ali, izgubio se taj osjećaj zaista svetosti i straha Božjega. I onda, što mi žem, nekada naša liturgija više liče da smo na pijaci i na železničkoj stanici, nego da smo došli kod Gospoda na molitvu. Znači, oni se trude da drže tu disciplinu i tako i uče. Znači, od malena deca se uče, a ne idu u školu, da kažemo, bogoslovsku, za vreme liturgije, kad su mali. Tako da jedan deo, znači jedan veći deo, 40 minuta od liturgije provedu u tamo u učenju i onda ih dovedu dva po dva u crkvu. Znači, i oni onda tih 15-20 minuta za njih izdrže, mogu da izdrže da budu mirne, i onda se posto pričešće. I kod njih postoji jedan čovjek koji se zove starost, znači koji stoji pozadi, i pozadi su tamo i prodaju se i prostore, i pisaju se imena, imaju knjižice, oni imaju, svako ima svoju knjižicu sa imenima, i onda da, prilog, onda se ta knjižica odnosi u oltari, čite se ta imena, on dobije za to prostoru. A taj čovjek onda gleda kako se ko ponaša. Ako vi niste bili na bdeniju, sinoć, što kaže, jer oni imaju bdeniju u večernjim časovima koje traje 3,5 sata. Svaki put bdenije normalno pred liturgiju traje 3,5 sata. Ako vi niste bili na bdeniju, a priđete da se pričestite, on dođe i izvuče vas iz reda. Kaže, ne možete se pričestiti. Niste bili, niste se ispovedni. Znači, to je tako da mora postoji jedan red veliki u crkvi. I moramo da se setimo toga, znači, da se trudimo, ne samo da ne pričamo, nego, kako je on dao onda predlog, i da ne stojimo ko stubovi drveta, što kaže, i da slušamo sve kao neku lepu melodiju, nego da razmišljamo o tim prozbama, o tim jehtenijama, šta, zašto se mi to molimo? Osviše mir i spasenje duša naših, Gospodu, pomolimo se. Molimo se, znači, za višnji mir i za spasenje duša naših. Pa podaje nam, Gospode, taj mir i to spasenje. I u svakoj, znači, ako promislimo i mi, onda ćemo daleko više blagodati da dobijemo. I onda pratimo, znači, ceo tekst liturgije. To jeste cilj naš. Ne da se mi molimo nekim svojim molitvama, kao što su neke bake naučile. Pa sve vreme, dok traje liturgija, on je 50. psalm, 90. Sve što znaju recitu, ne, to je kakofonija. Simfonija, simfono znači da se slažemo. Simfonija da svi isto, znači da se svi isto molimo. Slušamo onog svešnika koji prisluži i učestvujemo u tome i pažljivo slušamo. Ako nam odlete misli i tako dalje, onda što kaže ovaj sveštenik, samo kad pomenemo slava Bogu, odmah se nas beže ti demoni koji nam smetaju. Znači, kažeš, unapred, slava ti Bože što si me oslobodio.
rasijanosti. Ili da se pomolimo protiv rasijanosti, znači da imamo snage za molitvu i da ne budemo rasijani. To treba pre liturgije. To su one osnovne stvari koje nama je možda nekad dosadno ponavljati, ali se izgubimo mi, to zaboravimo. Kao što zaboravimo same zapovesti Božje, 10 zapovesti i ove dve glavne. I to stalno zaboravljamo i stalno upadamo u neke predloge i neke planove koje nisu od nas, nego su od Satana. Znači, zato je dobro stalno da se podsjećamo. Ovdje u ovom evanđelju kaže Gospod, ko voli oca ili mater ili braću ili sestra, više nije mene dostojan. Da li vam govori Gospod da ne treba da volimo roditelje i braću i sestri i decu? Ne govori, zato što ima Božja zapovest. Ljubimo oca i mater, da nam dobro bude i da dugo poživimo na zemlji. Nije u tome stvar, nego je stvar u tome šta ćemo da stavimo na prvo mesto u našim životima. Ako mi stavljamo ispred Boga sve te brige o našoj deci, o našim bližnjima i tako dalje, i stalno smo, znači, onda, kako Gospod kaže, nismo njega dostojni. I naše su molitve raslabljene. Moramo da imamo poverenje u Gospoda, to je vera. Znači, ako imamo vere i ako prepustimo te, ono što možemo da učinimo, da učinimo i da se potrudimo, da uradimo i da se pomolimo, a ono što ne možemo, prepustimo u ruke Gospoda i prestaje Bogorodice. Oni će daleko bolje od nas sve to da učinimo. Dakle, to je naša gordost što mi hoćemo sve sami da uradimo. I još jedna je stvar pomenuo taj ovaj divni sveštenik. Znači, postoje poslušanje. Znači, na Svetoj Gori, u Hilandaru, oni koji rade u kuhinji, i koji imaju poslušanje, koji rade na poslušanjima, jako su monasi. Znači, oni uopšte ne idu preko nedelje na liturgiju i na službu. Znači, samo možda na šestopsalmi i tako dalje, posle idu i rade svoje poslušanje. Njima Gospod daje, ali oni se mole za vreme, sve vreme dok kuvaju, dok seckaju krompire, dok ljušte i tako dalje. I to rade u velikoj radosti. I nekad Gospod njima da veću blagodat nego onima koji su u crkvi, koji su zaspali, koji su rasejani, koji su stoje kao drveta. I kad Gospod kaže glave svoje Gospode priklonite, a visiko klade stojite vam. Tada treba da priklonimo glavu, onda će da siđe velika blagodat na vas. I zašto se predlaže da se stoji u crkvi? Zato što kad stojimo, onda blagodat ide kroz celo telo, ulazi od ozgo, znači ide do doma. Kad sedimo, blagodat ide samo kroz pola tela. Kad ležimo, ide samo kroz glavu. E, zato onda treba se, kaže, da budemo zdravi, da se trudimo, da živimo i telom. I Gospod hteo da samo kuckamo na kompjuteru, da je to htio, napravio bi samo glavu i ruke, onda iz glave bi izlazile ruke i kuckale po kompjuteru. Nego da, celo telo, a telo je zdravo kada radi. Kada stalno nešto radi fizički. E, to je to što sad, mi smo izašli iz toga sve kao, da se što manje radi i onda sad imamo jednu veliku grupu, znaš, ljudi koji su u manastiru, kad treba da se ide molitvu, oni kažu, mi imamo poslušanje. Ako treba da se ide na poslušanje, oni beže na molitvu. Znači, uvek suprotno. A blagodat se dobije najviše od poslušanja. Čekaj, onako kako se dogovore. Da nam Bog da snage. Da imamo dobro nasljeđivanje, nasljeđivanje ćemo dobiti tako što čitamo Sveto pismo, što čitamo Novi Zavet, što čitamo Psalti stalno. Pa kad uživamo 5 puta novi zavet, možemo i stari. Tako se dobija dobro nasljeđivanje. Ali stalno se čita. Znači, te se knjige ne ostavljaju. Kaže čovjek, ja sam pročitao se, kaže, novi zavet. Pa fino, sinko, treba 35 puta pa da razgovaram. Da vidim da li si nešto naučio. E, tako.